Meštani ulice Ljubomira Nikolića u niškom naselju Trošarina dobit će uređen zeleni prostor ispred svojih stanova. Udruženje radne akcije Delijski vis ogradit će međublokovski prostor kako se ne bi parkirala vozila. Ovo je prvi projekat Ogradi zelenu površinu i misli na životnu sredinu koje ovo udruženje realizuje od ukidanja vanrednog stanja. Pa smo mi zajedno sa javnim komunalnim preduzećem Parking Servis juče u toku dana postavili jedan stup za rasvetu i time osvetili taj budući parking prostor. Naravno, treba pomenuti i javno komunalno preduzeće Medijana koje nam trenutno pomaže u iskopu rupa i mi ćemo danas ograditi ceo međublokovski prostor zelene površine između zgrada u Ljubomira Nikolića 138 i 140. Trenutno je 15 aktivista na terenu i danas ćemo završiti svo ograđivanje. Iz udruženja kažu da je ova lokacija izabrana zbog toga što se ovde veliki broj vozila parkira i uništava zelene površine. Tako da ćemo u nekom narednom periodu još ukrašavati ove međublokovske prostore, već tamo na jesen zasadit ćemo ovde oko 70 jelkice tuje i napravit ćemo jedan letnjikovac da bi naši sugrađani mogli da izađu zajedno, da se druže, da popiju kafu, a tako isto i da planiraju neke naredne inicijative. Sledeća akcija biće u ulici Gabrovačka reka gde će se renovirati sportski tereni.